Ja sam veoma često, posle svake utakmice i pre utakmice, veoma često kontaktirao sa svojim kolegama, sa ljudima koje znam iz drugih gradova. I ono što su svi rekli, i ono što su mi juče rekli, da je ogromna razlika da Radnički igra, da Radnički igra fudbal. I odmah se vraćam na početak. Jedna nova konfiguracija, jedan novi tim. Trebalo je taj mozaik napraviti. Došao Pobulić, da mu je mesto, dobar igrač. Jedan mlad, talentovan, Veličković, Stanković, Petković, Ilić, nabrajam sad ovako ad hoc, Cvetanovića si uspeo nekako da vratiš. Dakle, trebalo je napraviti, tu je ostali su ovi od prošli put. E sad je trebalo ponovo praviti igru. Pa jeste, ovaj... To je u stvari najteže u svemu. Pa igra i slačionica. Da, ali ovaj, preduslov svega je dobra slačionica i preduslov svega je da tu unutra budu ovaj, zdravi i dobri ljudi. I onda, dobri su momci, da. Da, i onda ovaj, ovo sve drugo se slaže. Ono što mi, šta je specifično, je da mi moramo... To sam negde rekao igračima, recimo posle prvog kola koje smo dobili, ovaj, negde sam bio zadovoljan što smo ga dobili, ali nisam bio zadovoljan utiskom koji smo ostavili. Rekao sam im, vidi, mi moramo pobeđivati svake nedelje ili svaka tri dana i mi moramo igrati, mi moramo imati neku igru, moramo imati nešto prepoznatljivo da bi mi dobijali utakmice. Nije nama, nas ne zadovoljava da svaku... da dobijemo tri pa da četvrtu ne dobijemo ili da igramo dve nerešeno pa da treću dobijemo. Znači mi moramo kroz igru, kroz sve to stvarati. Ne možeš dobiti utakmicu i možeš jednu ili dve slučajno na neku eventualnost, ali generalno ovaj, ono što se negde puno puta ispostavilo da je kolektiv, to je u stvari suština svega i da smo mi izgubili stvarno neke pojedince koji su, ovaj, da ih ne nabrajam tu, koji su stvarno igrački daleko van, ovaj, van ovog okvira takmičenja i ovaj, međutim ti momci su nadomestili onda taj kolektiv jednostavno nekako su napravila se kohezija i oni su eto rezultatski daleko iznad onoga kad se vratimo u prvi deo prvenstva posle 8 kola. Tako da rezultati su ti koji nose i koji prave atmosferu, koji posle normalno drže slučionicu i sve te stvari koje prate to i onda smo to napravili za sad kako treba. U ovoj ligi veliki je teret biti Radnički, igrati u Radničkom i zbog toga sam u svakom razgovoru te pitao da li su tvoji momci spremni, da li su svesni težine, tako da ma gde išli, ma protiv koga igrali, vi ne možete birati protivnike, ni terene, ni ne znam šta drugo. Tako da u stvari na to moje pitanje ti i tvoji fudbaleri ste odgovorili, da mi smo spremni, ili ono moje dobar dan, mi smo Radnički, došli smo da vam damo tri gola i odamo kući. Mislim da je to također, pa, da si ulio nešto važno. U pitanju ste dali odgovor, tako je. Eto, rezultati pokazuju da je tako. Sad bi još više trebalo da bude tako, sad je moment da smo mi ti, eto, bukvalno od juče, smo mi prvi put u situaciji da mi sami sebi krojimo sudbinu, da se mi sami pitamo za to kako će se ovo takmičenje završiti i da, ovaj, da ne dođemo više u situaciju da nešto prepustimo ili da sačekamo da nam opet neko tamo treći pomogne, pod znacima navoda pomogne, nego jednostavno da zakine bodove ovaj, kažem, našem direktnom ovom, protivniku, tako da ta svest i ta želja i ta glad bi trebala od juče ili od sinoć da bude još veća i da se bude još izraženija, da sad mi kao ti koji sami krojimo svoju sudbinu budemo još spremniji, još motivisaniji i još bolji da izvedemo u priču do kraja.